Ja sam Tina Čavor, a ovo je moja najbolja drugarica Bojana. Ćao, ja sam Bojana Paunović. Ja sam Milica Krstović. Moje ime je Milica Branković. Obožavam Ivanu Španović, on je naš uzor. Spremni smo ko zapete puške, evo čekamo da imamo šta nam je smislila. Dolazimo kao par, imamo malu tremu. Ivana Španović je atleta, tako da gledam je kao uzora. Idol, dajte krila. Očekujemo da nas pokida. Očekujemo da krene. Glupo je odgovor, nemojte da stavite. Hvala vam u Srakini moje ime što ste se prijavili za učešće u drugoj sezoni, a ovaj put malo drugačije koncipirano, da se izmešamo međusobno i muškarci i žene. Domaći teren je više za vas nego za nas. Ali hvala vam, nadam se da ćete uživati. Prvo idu vijače, znači skačeš vijaču 4 sekundi, jumping jackove radiš 4 sekundi, odmaraš 20. Posle će biti zagrevanje sa ovom PVC šitom. Rotacije, body weights, mrtva dizanja, čučnjevi itd. I sad ovo ostalo ćemo kad završimo ovo osnovno zagrevanje. Može? Može. Koliko serija? Samo 2. Dobro. 3, 2, kreneš. Pa se malo odmaraš, 1-0, famozni jumping jackovi. Jumping jack radiš polako, dišeš, nećeš da se umoriš, ne daj Bože. Odmaraš za 3, 2 i odmaraš. Mrtvo dizanje, uradiš komada 20, pa 20 čučnjeva. Crossfit, tipičan trening, nismo tu baš specijalizovani, ali dobro je. Malo naporniji za rekreativce. Onako, napeto. Biće plenkovi, sad kreće za 3, 2, 1. I odmaraš. Imate ova skromna ponavljanja. 21, 15, 12, 9, 6. To važi za sve ove vežbe, ima ih samo 5. Jako skromno, naravno. Trening sa Ivanom je bio savršen, jako je bilo naporno. Trening je bio super. Bilo je super, dali smo svoj maksimum, otkrili srce su bili na maksimalnim granicama i bilo je odlično na treningu sve. Lakše je trenirati u paru, u svakom momentu imate motivaciju. Mnogo je lakše trenirati sam, da vam neko ne zvoceka. Snovi se ostvaruju. Pazite šta želite. Pravo osveženje, ova totalna neka promjena celog koncepta našeg treninga. Bilo je vredno pokušaja i bilo je stvarno jedno lepo iskustvo. 1, 2, kako vi vidite odatle?